Youtuberi moji, ovo što ćete sada vidjeti niste vidjeli ni na jednom malom ekranu, osim ako niste gledali Discovery Channel ili Animal Planet. Jel vidite vi ovog lika? To je moj nećak, inače rodom iz Zimbabvea. Danas ćemo da pokušamo nešto što do sada nije pokušano u ljudskoj istoriji u posljednjih 200 godina od doba Kristofera Kolumba. Ješćemo živo meso. Ali kad kažem živo meso, ne mislim živo kao malo smo ga... Živo meso. Ali pre toga, kao što vidimo, nemamo meso. Imamo samo labelo. Imamo u stvari tuzlansku soj i balans jogurt. Ali to ćemo da koristimo čisto po potrebi, malo da pročistimo. E sad idem da kupim meso, a vi čekajte tu i pripremite mi komoru. Pre mesa moram malo da ga... Tek sad možda se krene. Samo da probam da izađem iz ove... A da nemam jak tricep, znaš kad bi izašao? Oh! Evo, krenuli smo da uzemo neko meso, sad ćemo da vidimo da ćemo u Maxi ili u Vero. Šta je ovo su? Milice bre, pa sto ti? Da. Pa šta radiš ovdje? E, išla sam da kupujem neko meso i banane. Kakva slučajnost, meso. Pa je stvarno meso, pa šta će ti bro meso? Da će dobiješ rak bre, bolje da budeš vegan. A? Mislim, ne, ovo ti ništa ne valja, pa ti ne možeš ništa da uradiš s tim. Gledaj sad. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo, tako je, tako je, tako je. Eto. Ajmo opet. Mogu da vam kažem da sam prošao mnogo jeftino. Neko sniženje je bilo, ja ne znam šta je ovo neka jeftinoća. Šta je ovo danas nešto? Jeftinoća neka. Nije ovo. Ajde vidimo. Unboxing. Joj. Ako ovo budem pojao i ne bude mi ništa, klonirajte moj želudac na kubni. Sve ovo masno. Ne da jedem ovo masno. Zamislite kad su bili ono u pećinama i sad jedan skida ovako masno, kao što bi ja skidao verovatno. I ovaj mu drugi kaže, pa šta skidaš to masno budalo? A ovaj kaže, pa budalo vidiš da katujem. Samo što je teško da se skinemo masno, ja nisam znao da to je toliko teško. Pogledaj. Čovječe, da probam da ga skinem. Mislim, teško se skine masno. Tu mamut. Pa nisi ti čovječe jač od mene. Da se prekrstimo. Kako sad ovo da jedem? Da li da stavim malo sol? Vi koliko ima bro ovdje? Ovdje ima... sunce ti. Ukoliko vam se sviđa ovo što gledate za sad, bilo bi poželjno da lajkujete ovaj video, da se subujete na kanal i mogli bi i da kliknete na zvonce. Zašto? Pa besplatno je ljudi, besplatno je. Miris, gledaj sad. I miris i ukus. Koje ste bre vi budale što niste pekli bro? I što je zeznuto mora se mnogo žvaće. Što niste pekli bre ovo ljudi? Svi normalni. Neću da ga progutam dok ga ne sta žvaće. E sad ću vidjeti kad progutam da će da mi se povraća. Nije mekano onako, gledaj. Ne, ja se sve da kašam. Sad ću joj prvom da progutam, pripremite se YouTuberi. Gledaj sam. Kiselo. Kiselina. Opasna kiselina. Veliki pozdrav za vegane. Kako je vegani, dobro je? Evo, radimo. E da, youtuberi,
Ako niste mislili da je tu, tu je kesa. Kesa je tu, za svaki slučaj. Sad ćemo vidjeti kad stignemo dovde da će mi se povraća. Idemo još... What was this? Ste vidjeli, izbacilo mi se meso dovde. Čim sam pomenuo vegane, on im je tamo... Pu da bog da se, tu da bog da se. Šta be, gledaj sad. Youtuberi, ovo je smešno za mene. Ja sam mislio da je ovo nešto teže. Moram da umrežim sa nekim stvarima. Ovo je malo sa jogurtom, čisto da ga malo... Da ga malo pričestimo. Evo, malo mi se čini da je sirova, a? Ne imamo sa jogurtom. Kako će biti? Ah, jeste ono sirovo, ali da li je sirovo? Ušto ladno ovo meso. Sa jogurtom dobija neku novu dimenziju. A šta kažete da uz jogurt ubacimo još nešto? Ovdje imam jednu posebnu stvarčicu. A lemonade. Ajmo. Ovako ko moja baba. Ovo moja baba ovako čistila jabuke. Ješ ti pozdrav za moju babu? Gledaj sam, uš. A problem je što babu ovo nisu jabuke. Gledaj sam. Ovako. Treba baci moj ovaj deo, ovaj masan deo. Mas nemoj da jedete džabe, šta će ti ovaj mas? Eto, bar će neko misli da sam ispovraćao mas. E, to idemo malo jogurtom, ovako čisto da ga umrežimo. Upade mi ovako malo. Smešno, moj želudac je neuništiv. Šta je ovo? Ma šta ću ti ja... Vidio. Pa, zadnje rame, sine. Vidio. Smiley. Ovako treba da bude smiley, a ne ono što izmišljio. Previously on AMC's The Walking Dead. Moj želudac ovo ništa ne osjeća. I dok ja jedem ovo, youtuberi, vidite ovo. Ulo, ulo. Dobit ćeš jedan. Dok ja jedem ovo, youtuberi. Samo da ne. Da ne čupam zub, ovako možete čupati zub. Neću. Poslušajte me, u narednom klipu, dok ja sečem moj limun, imat ćemo jednog novog gosta. Ili gošću, vidjet ćemo. Znate da ima 3,5 sad u svetu. Znači, nema 2. Tako da, sad, šta je vaše da uradite? Vaše je da dole u komentarima napišete neku kombinaciju hrane koju treba da jedemo ja i on, ona, oni, kako bi se ispovraćali. Što dobro ovo s limunom da se jede, bro, ovo je nemoguće, bro, pa ja ću ovo da jedem svaki dan sad, majke. To ispade mi. Tako da ostavite koment dole šta bi trebao da spremim, da umrežim, kako bi se ispovraćao u sljedećem klipu sa tim specijalnim gostom. Znači, ostavite dole koment. Ne znam, jedi Coca-Colu i mušmule, dinju i... Da sam rekao dinja. Kad sam pravio prošli klip, rekao sam, ako samo dinju mi neko pominje, možda ću da poračam. Zato što kad sam bio mali, taj miris dinje me nervirao. Ja najviše mrzim dinju u životu. Znači, dinju ne mogu da gledam. Znači, taj miris, dinju kad ja vidim. Tako da, probajte nešto da umrežite sa dinjom, to vam je jedina šansa. Ali ako imate i vaše neke ideje, vi slobodno javite. Tako da, lajkujte ovaj video, subujte se na kanal i vidimo se u narednom klipu sa specijalnim gostom ili bez njega. Opet ja imam da jedem sve živo, ja mnogo volim da testiram želudac.